I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Minecraft Boy VP. Danas ćemo malo igrati Bridges na nekom drugom serveru, ne mogu da zapamtim ime. Key ćemo da uzmemo Miner. Ovo nije Mineplex, nego već drugi server koji je poput Mineplexa. Znači, evo ga. Sad ne nešto uzimamo. Lepo imam to sve. Dobro. Gdje možemo pravo početi da kopamo? Ajde, mi ćemo ovdje. Lepo, ljudi, dostojanstvenost. Fino. Početi da kopamo. I počeli smo. U ovom Bridgesu nije, kao što vidite, evo, ja sam dobio bocu s iskustvom, a nisam, vidite, dobio mi ovo sve pretvoreno u kamen. Znači, to je veoma zanimljivo. Znači, sve izgleda kao kamena, u stvari se nešto krije. Dobijete kamen ili rudu ili dijamante, bocu s iskustvom, sve to možete da dobijete. To je jako zanimljivo i možete, na primjer, nešto neočekivano vrlo dobiti. Evo, ja sam već dobio dosta mnogo rude. Vidite čak 3 rude, mnogo. Samo da vidim još nešto. Evo, zlato, ruda. Inače, ovaj server ima poput neke igrice kao što su, evo ga, dijamanti, kao što su Bridges, Hunger Games, GTA. Dobro, to nema baš Mineplex, ali ima neke mini igre, ima i PvP, a za ovaj server ne mora da se koristi premium account, već uzmete skin ili bilo šta, ukucate ime, register, login i igrate. Sada, okej, što mogu da se ono, ja čak ne znam, u zelenom sam u timu, nas ima, kod meni u zelenom i plavom timu ima najmanje, znači kod boje, po 2 za ruke, a u crvenom i žutom imaju po 3 za ruke. Znači, evo ga, to, 2 dijamanta ima, je 3 dijamanta. Ajmo mi gore sada, ovdje ispečemo, je malo na svež vazduh, lepo je biti u prirodi. A za to vreme ćemo mi uzeti pola ovoga i otići. Ćao! Ovo ćemo odmah napraviti vremenski sto. Ovo ćemo još. O ne! Moja greška. Kao sam tako nikad. Da bi vremenski sto imamo. To ćemo staviti ovdje. Taj vremenski sto. Napraviti štapiće i odmah uzeti mač. Od metala ćemo napraviti udjelo. Sad vidim. Ovo cajet. Ti smo zajedno timu. Moćni udar. Moćni udar! Čekaj. Kako ću da uzim? Kako hoćeš? Čekaj. Da. Ja sad vidim. Tako. Ajde više. Ajde pokruti.
I ovdje uzmem pantalone da napravimo. Znači ovdje morate da promijenite. Ili ne dovoljno, kako nešto tukli. Znači ne možeš ti imati ništa da sad. Ovdje je ovo stvarno neko mjesto za dijamant. Kopaj, kopaj, kopaj. To, kopaj. Sad ću da mu napravim zamku. Tamo sam nisam to. Ali on će meni! Udala. Ložno. Mi ovdje stavimo ovu bocu. Tako. Da napravimo papuče. Papuče. Kako ili patice. Čiznice. Pa ćemo i lako nešto, ali ovo nek nam bude tu. Znači, ovo još nije ni počelo tako. On je dole. Sad ću ja njemu da podmetem, a? Ti njemu tu nešto, a? Ajde dole, pada. A, da jesi. Neće se ne ovako. Tu smo, što si takav? Ajde da tamo, on će meni dobio. Njemu je to mnogo. Ali ja se ne dam. Čekaj, ja ću. Nemam dole zlato, ali neću idem dole, ja ću vam meni da ubiju. Stočica. Čuvaj, sad nemam ništa. Sad idem ovdje da pretvarim. Kako sam dobar. Tamo. Možda se mi ljuti što sam... O ne, neće te ništa vratiti, stani. Smiri se. Čekaj, zaći ću, brate. Ne. Boško. Dobro, ja imam svoje što mi tu trebam. TNT sam mislim. Vidim to. Ne! Ja prednost. Vidite, ja imam 2 kuće. Nije prednost. Tako da idemo gore. Sam to lepo gore radim. Ovako. Pa kad sam pametan sam. Kad sam pametan. Kad sam pop. Tamo. Zanatska tavla je tu. Jaj. Dobro. Samo još. Aha, nazad. Neću ipak to, nego... Lapad. Ne. Neću to.
Ajde brežimo. Lik to sam, ne mislim da se ubijem. Evo ga Vridis. Vidite kako se ovdje sve stavi. Opa. Idemo, mi smo prvi koji smo došli na ostrovo. Ja, da. Gdje ćeš ti doći? Stop. Tako je, a ti sam, joj. Evo ga, neću. Znači, klinite. Nisam tamo treba vidim. Idi tamo. Sad sam i tamo. Bravo, be. Ima još ono. Sad jeste. A ovo kako je. Mislio sam da ću sada pomoći. Još je zlatno. Krokodilo. O, ne, daj to. Sada požuri. To samo krokodilo uzmi. Pa napravimo i odelce. Znači, žuti su istrebljeni, kako je to kaže. Ovdje sada trebamo da napravimo odelce. Ajde, što se nam to? Daj. Ovo ne treba. Leće to sve da odmah. Sada sam kompletno sve porudio. Znači to, maksimalno. Ko sad želi da se fajta, ajde drugi. Ko je tamo? Eno ga on. Ima strela. Toga sam se bojao. I ovamo crven. Ovo su crven. Da te nađem. Sam.
Pobedio sam. Grondbag, to sam ja i pobedio sam. Znači, ovaj meč je bio sjajan i subscribe i like, komentarišite i ja vas pozdravljam.